Želim da vam prenesem pozdrave predsednika Aleksandra Vučića i da vam kažem da ćemo se i još više, i još jače, i još snažnije boriti za sva naša srpska mesta na prostoru Kosova i Metohije, da ćemo se boriti za našu Sirinićku župu, da ćemo se boriti za svako selo i ovde našu opštinu Štrpce, da ćemo se boriti u ekonomskom smislu da podignemo život ovde naših sugrađana da bude dostojan čoveka u 21. veku.